Por no morir, brate, no puede ser, no puede ser. Ima toliko dobro dupe, vrela je ko Guadalupe, svi bi da je odma lupe, samo trese ding dong di ding dong. Ima toliko dobro dupe, vrela je ko Guadalupe, svi bi da je odma lupe, samo trese ding dong di ding dong. Ja sam hip hop, ona snima TikTok, ceo dan sad je svako zna tip top. Teo bi da imam je brate na pini kod, volim kada lupi s tim na pod. Ima guzove kod inje, ja bi uzeo je za primjer, brate, ona je kod crnkinje. A usto je baš pridem, pa da grad gine, homo nimi svako probo bije, what the fuck sine. Ej, pravi haos, kada pravi bounce, ne ume da igra, ipak dobija aplauz. Pravi mi tap announcement, ona je trezor, daj ključ i kalauz. Dobio je Strauss sindrom svako kad je video, aj da budemo United kao Kingdom. Da je šljepiriri, znam da bio bi to bingo, a u šta mi je ko iz Australije dingo. Ima toliko dobro dupe, vrela je ko Guadalupe, svi bi da je odma lupe, samo trese ding dong di ding dong. Ima toliko dobro dupe, vrela je ko Guadalupe, svi bi da je odma lupe, samo trese ding dong di ding dong. Mnogo rulje ko na dopu, zbog bulje, dobro na TikToku, mrze sitne guje anakondu, kada tu je, a na kontu toga. Svi je znaju i to nisu nove vesti, kada vide je po gradu svima napuni se testis. Rest in peace, ako dobio si seksi griz, bebe želim svaki dan to jesti please. Želim još jedan niz spenkova, kad je vide si bi pucali iz tenkova. Znaš tu malu damu, svako bi u njenu jamu, preko njenih planina ne ide u teretanu. Ej, kakva majka priroda, u kukovima jaka krivuda, ani ljanka ni luda, i svaku krivukla, svaku kome bio je nek me ostavi na miru. A ima toliko dobro dupe, vrela je ko Guadalupe, svi bi da je odma lupe, samo trese ding dong di ding dong. Ima toliko dobro dupe, vrela je ko Guadalupe, svi bi da je odma lupe, samo trese ding dong di ding dong. Kakva butišekerica, zna da sam multišekerica, hoće da me baca u ne sve, sve su ti pesme di beste playerica. A onako hvala, kaže samo jako mala, kako je taman ten, opet homoni miriri prava zver, sa talenta me znala, kraljica anala. Budala ulja buja zebam, nabujala mala, uvaljuje da seba, prdaj tu stvar, hoću da ti budem gazda, mala bez problema, čka je beogradska, hoću da je ščepam i šljepam, te brada grizem ko blesav, pogubim se skroz kad je stisnem i gledam, nema dobre sise ali premda. Ima toliko dobro dupe, vrela je ko Guadalupe, svi bi da je odma lupe, samo trese ding dong di ding dong. Ima toliko dobro dupe, vrela je ko Guadalupe, svi bi da je odma lupe, samo trese ding dong di ding dong. Dobro dupe, ding ding di ding dong. Dobro dupe, ding ding di ding dong. Bones, bones, ding ding di ding ding di ding dong. Bones, bones, ding ding di ding ding di ding dong. Dobro dupe, vrela je ko Guadalupe, svi bi da je odma lupe, samo trese ding dong di ding dong. Ima toliko dobro dupe, vrela je ko Guadalupe, svi bi da je odma lupe, samo trese ding dong di ding dong. A brate, niste me očekivali, brate, niste, znam da niste, brate. Posle 50 dana daily rapa, veoma ozbiljnog poduhvata, evo me sa novom pesmom, brate, i sa novim klipom, brate. Znači, kažite mi, pišite mi u komentarima da ste se uželeli realno, brate. S tim što sam pustio kosu kao majmun. Bio sam i sezona kad se završi daily rap da ću da se šišnem, ali nisam još. Ali nema veze, pošto mi uglavnom ribice pišu kao daj Riri, nemoj još da se šišeš, znaš, ono, tako da ispoštovat ću ih još malo. A inače, mogu i da vam bacim neki story time. I to sam htio posebno klip, ali neću, evo ispričat ću vam to u ovom. Znači, možda dva neka najluđa uzimanja brojeva telefona. Dok sam studirao u Nišu. Prva je bila fora dobra. Bio sam s jednim ortakom do jednog tržnog centra, nešto kupimo, naš, neka majčica, nešto veće, krenulo lepše vreme. I ono, ima onaj veliki most, ono, baš veliki. Sa jedne strane sam hodao ja, a ja sa tim drugom, a sa druge strane je bila jedna riba. Ono, nije loša, mislim, korektna skroz, klasikica. I ja video, zna, ono, kola idu non stop, brate, i on ništa ne može da se čuje. Ja random se razdrao ime Natalija, onako skroz random, brate, ono lupio, samo vidiš riba se okreće ovako i bili u fazonu, odakle se znamo, kao, znaš,
A ja ono, znaš, odmah kao, ništa. Kao, a ništa se ne čuje, razumete? I ja ju pokazujem mobilni i kažem, daj mi broj telefona, znaš. Kaži, 06. I ja kucam 06. I ona, znaš, stala prvo, ono, zbunila se, izgubila se skroz. Bila u fazonu, šta? I ja ju pokazujem, 06. I ona, kreće. 4, znaš, 4, 1, 6, objašnjava, ja kucam uz obroj, čuli se posle ono, znači, zamislite, znači, i skroz okej, devojka je bila. Ali mnogo je bilo ludo, znaš, drugo mi kaže, me drkaš da si ovako uz obroj. Rekao, brate, a ono, mislim, to je to, brate, kad se energija prenela sa jedne strane mosta na drugi, brate, baš je ludnica. A pa isto ovo, bio sam kod ovog mog drugara, ovaj Vladica što je iz ove pesme Šta ju viri iz očiju, drug. Baš me zanima da li će opet da gleda ovo, ne verujem da će da gleda, sam on. I fore u tome bilo što izletao sam kod njega na terasicu, pošto sam stalno bleo, samo što smo pisali faks i konstantno sam bleo kod njega. I izletim na terasu i komšnica neka bile na drugoj terasi, ali nisam, ono, mrak i daleko je zgrada, nije toliko blizu, nije prva zgrada, nego je zgrada bila ovako malo sa leve strane. I kaže Vladica, vidi, kaže, tamo neka ribica, znaš. Ja rekao, brate, ono, deluje me odavde po konturi, ono, po senci, da nije loša, brate, sad ne znam. I ja se derem kao Indijanac, brate, rekao, ćao komšnice, ono, nemam pojma. Rekao, piši, znaš, i ona kao stala, kao šta, rekao, piši 064, i ja ispričam moj broj fona, znaš, i kažem, cimni me, i ona me cimne, ja joj pustim poruku, kažem, ajde, siđi dole, znaš, i ona siđe dole, i lepa riba, ono, zgodna, brate, i sve, i pazite, koji se ja majmun tu ispao, znači, ja siđem da se vidim sa njom, i onda su u tom sišli i moji drugari, pošto smo krenuli nešto bili do grada. I oni se tu upoznali sa njom, i prolazi jedna riba, s kojom sam se ja čuo pre nego što sam došao tu da, pre nego što sam došao na studiju u Nišu. I prolazi jedna riba, ja kao, Anja! Anja! Znaš, ja krećem za njom, i krećem i grlim se sa tom ribom, i idem sa njom, brate. I stigao sam skoro do grada sa njom. I stiže mi poruka, stižu me ovi drugari, znaš. I kažem, Vladica, brate, kaže, me drkaš da si ostavio komšnicu samo? Mislim, ona je bila tu sa drugaricom i sa njima. Ali kaže, me drkaš da si ostavio samo, znaš. Ja rekao, brate, ono, ja, kad sam vidio Anju, rekao, isključio sam se skroz, brate, znaš. I on mi kaže, i šalje mi ona poruka, kaže, komšija, kao, razočarao si me. Aj, znate šta je paradoks, brate, šta je paradoksalno, totalno, brate. Što nisam izgubio ni ovoliko šansi kod nje. Nego smo se videli, posao, ono, pričali, i posao sam ja, ono, zabatalio da se viđam sa njom. Ali fore što to ništa nije bilo. Ja sam ispao majmun, razumeš, što sam on stavio tu na licu mesta. Ali fore što uopšte nije ispalo loše to, razumeš, nije mi u nekom odnosu sa njom, ništa me to nije poremetilo, kao da, tipa, da nisam mogao da je, nismo bili zajedno, ali da sam se potrudio, verovatno da bi bili, znaš. Bila je i ona cool, znaš. I ona imala neku isto ludu priču, nemam pojma. Ali neću baš njenu priču da, znaš, nije fora. Ajde, pričam svoje intimne stvari, nije fora da pričam i o drugih. Ali ono, nekad uz live, uz neki stream, ono, što da vam ne ispričam to. Da, rekao sam da hoću uskoro da krenem sa live-ovima. Malo da naguramo subscribere, malo da se proširi priča, i to je to. Znači, evo mi, posle 50 dana daily rapa, hoću još jedno, znači, da vam se zahvalim za 25.000 subscribera. Ono, već počinje kao malo ozbiljnija priča, ne bre. Počinje kao neka ta ozbiljnija pričica, tako da sam prezadovoljan što se tiče toga. Znači, ne znam koliko ću biti aktivan sa pesmama, ali hoću da se trudim da možda izbacim još neki story time i možda da streamujem. Znači, ono, na Instagramu ima da live-ujem stalno, tako da tu me zapratite obavezno, Nikola Donja crta replay. Možete da me zapratite na TikToku, pošto sam tamo, ono, od skoro sam aktivan, relativno od skoro, ono, već imamo
skoro 5,000 followersa, brate, tako da nije loša pričica. Zapratite me i tamo, Nikola Donjan crta replay. Svi se subscribe-ite na Rime Čudne TV kanal. I stavite zvonce, brate, jer ono, nikad ne znate kad će Riri da izleti, brate. Znači, ljubi vas, brat, multi-shake-er.